kanalu, napokon ćemo otkriti koja je to nova životinja kod mene, znači šesta po redu. Ja Miran, ne. Krčak, mačka Cicko, pas Jessie, kornjača Lili, riba po maminom Jana i dolazi novi član porodice, a to je Krki! Krki, reci ćao, neće Krki ne znam da priča još uvek. Rekli su mi da tek posle 6 mjeseci će znati da priča, tačnije ako ga ja dobro naučim. Ćao Krki, kako si? Reci ljudima kako si. Znaš sad probrič, ju, tačno mi se ubila. Uglavnom, on je jako nemiren, nekad se svađa sam sa sobom, nekad priča sam sa sobom. Budi me svako jutro u 7, od sad spava u WC-u. Prvo me budi kreten i eto, eto, priča. Krki, imaš nešto da izjaviš? Ovo se prvi put dešava, znači Krki je inače jako tvrdoglav, ali vidimo se kamera. Je ćeš sad biti youtuber? Kaži da. Ljudi, kune vam se, ovo se nije dešavalo do sad. Kaži biću. Kaži... Evo, ovako se stalno svađa sam sa sobom inače, čuli ste. Tako se svađa, a čula sam i ranije da se papagaji inače svađaju. Sad ću vam pustiti snimak kada sam ga prvi put dobila i moju reakciju. Vidi ste malo. Siđi. Siđi. Krki jako voli da se igra sa hranom. Ne znam da li to znate, ali što mi gledaš? A Jessie i Cicko bolje da mu ne pređu, zato što su opsednuti Krkijem poslednjih par dana. Inače, Krkija sam dobila prije jedno 2 nedelje, tačno i stvarno nemojte da me držite za reči, znam da sam ga dobila danas. Uplašio me! Evo, on zna bolje nego ja. Ali si se raspričao. 11. avgusta sam ga dobila i stvarno sam imala jako burnu reakciju, zato što stvarno nisam očekivala da ću dobiti papagaja. Inače, pričala sam bukvalno danima da želim papagaja. Krki jako voli da se igra sa hranom, jako voli da mlatara glavom, jako voli da se svađa. Ne znam šta bih vam rekla, ali jako je smješan i jako mi je postao drag za kratko vreme. Čak i njegovo pevanje mi je jako prijatno za uši, jedino kad se svađa, tad... Tad se ne podnosimo. Krki, šta radiš? Čuli ste kako peva, jako lepo peva. Inače, ukoliko ne znate koja je to vrsta, ovo je tigrica. A jesi tigric? Jesi. I čitala sam čak na internetu da njegova njuškica pokazuje da li je on muško ili žensko i ja sam mu dala ime pre nego što sam to znala, tako da se zato zove Krki, ali inače Krki je žensko. Čak piše na internetu da, evo sprema se da poleti, piše na internetu da je trebalo da ostane u kavezu 2 nedelje, ja mislim da je toliko nešto prošlo, a ja sam ga pre 2 dana prvi put pustila da leti po mojoj sobi. I okej je, stvarno, nemamo problema. Jedino imamo veliki problem sa Cickom i Jessie. Sa Jessie i pomalo, ali Cicko stvarno želi da ga pojede, tako da moram da Cicka malo kontrolišem što se tiče toga. Stvarno dugo planiram ovaj video. 2 nedelje, inače ne znam zašto ovo radi, ako se neko razume papagaje zaista, ja nikad nisam imala papagaja. I stvarno je presladak, ja bih ga oko stigla, ljubila, on se jednostavno svađa sa mnom. Vi ne znate kad se on svađa, to je najsmešnija stvar ikad. I jako se grize, jedno me je tako ugrizo, ali dobro, ja sam ga čačkala, priznajem. Sad ga vidite lepo, ali bukvalno je presladak. A, pa šta je? I staje mi na rame, stvarno je miran, ne znam što bih vam rekla, a ovako što glava radi. Jako je smešan, bukvalno. I jako se grize, jel' tako? Tako je. Ja mi iz ruke, ima i toga, spava mi na jastuku i kad spava jako je smešan. Jedan drug mi je rekao, pošto... Vidiš što radi? Evo, grize mi nokte, aaaah! Odvalit ću ti. Nemoj to da radiš. Nikako da završim rečenicu od njega, da krešti na mene. I stvarno, ja inače stvarno imam piskav glas, to svi znate. Aaaa! Ne! Tako da ljudi, idemo na sve snimke. Ljudi, ne znam... Krki je zaspao dok smo ručali. Muši da se češaš, zašto ti ovo perje visi? Inače, jako ne volim se mazi. Čudo da on...
Čuli? Evo smo Krki i ja. Kuki, imaš nešto da kažeš? Ništa. Ljubiš? Ne, ne to da radiš. Kuki? Inače sve voli da gricka. Sve živo. Pa ne nokat, nokat se ne jede. Kuki? Krki. Siđi. Siđi! Ne bi slučajno da si me ujao. Ljudi, poljubila sam ga prvi put. Koliko je? Uđi! Si ti normalno mu stavljaš to na... Pa jede kuki. Ne, okej, kuki, onda je to. Ne, mamo! E, ti ga hvataj sad. Sad će da dođe. Ljudi, vidite što nam je donela mama. Mama, kako ti je bila reakcija na Krkija? Katastrofa. Zašto? Ali ga voliš sad? Polo, još ono. Zašto? Tako, samo je sladak, ajde. Ajde. On ti priča, Jesse. Mama, se bojiš? Pa da ne pobegne. Da će, teče. Ćao ljudi, došli smo u Pet Center sa mamom i Jesse. Iskreno vam kažem, došli smo ovdje da kupimo Krkiju neke igračke, jer već znate da ima mali kavez, ali dobro, to ćemo rešiti o tom bot. A sada idemo da mu kupimo neke igračke, zato što sam čula da papagaji zapravo vole da se kupaju, a on obožava i držam uvijek neku čašicu koja može da se provuče kroz taj kavez, ali treba mi kao nešto drugo što bi moglo njemu da odvuče pažnju. Recimo, neke igračke gdje bi mogao lupom da se ljulja ili nešto. Zaista nikad nisam imala papagaja, kao što sam vam već rekla, tako da sad ćemo vidjeti šta ima, tako da idemo. Realno Krki je najljepši, bukvalno. Jedan nije kao Krki, bukvalno. Plav, nema. Nema plava, jel da? Nema ni belog. Ovaj. Ja se jako bojim. Bolje Krki. Da. I ovaj, a ne bi imala nikada, Krki mi je najslađi. A mi što bolje imaju sve igračkice? Ajde idemo da kupimo igračkice. A vidite Jesse, ljudi. Mnoga stvara. Ljudi, razmišljamo se da kupimo ili ovaj kavez, ili ovaj plavi. Mama, šta ti misliš? Ovo moje kavez. Mislim da je ovo, da se zakrpa. Jes. Ovo. Za šta mi? Previš. Ljudi, kupili smo Krkiju kavez koji je mnogo sladak. Također kupili smo mu i ovo ogledalce za kupanje i poslice. Da jedno čekam da mu sve to pokažem, Krki će se bukvalno preobredovati. I ljudi, evo, upravo smo se vratili kući i Krki je već krenuo da peva, iako ne zna šta ga čeka. Inače, evo da vidite trenutni Krkijev kavez koji je haos. I ako pitate da li su papagaji da li smrde i to, pošto mene to iskreno uvijek jako zanima. I on uopšte, znači bukvalno uopšte, ali zato pravi haos sa hranom jer se igra sa njom. Možete da vidite, ali ovdje je opšti haos. I vidite koliko je mali kavez naspram novog kaveza koji ćete tek vidjeti. Pogledajte koja je razlika. A sad smo mu kupili ovaj bazen. Treba da skinemo ovu etiketu, ali rekli su mi da je ovo fenomenalna stvar. Također kupili smo mu, ukoliko niste vidjeli, ovo ogledalce. Kupujem te poslastice u stanju da pojede za jedan dan. I ljudi, to je to što se tiče njegove hrane i tako dalje. Tako da ćemo sad da mu stavimo sve to u kavez. Šta je Krki? Pevaš, pevaš. Aha, aha, evo ti, evo ti. Jao ljudi, pogledaj.
Jao, pogledaj, to se oduševio. Kako smešan baš. Krki, šta radiš, Krle? Ovdje. Alo, bre. Gde si? Ovako. Ljudi, mislim da je vrijeme da odjavimo ovaj video. Krki se i dalje zanima u svom kavezu. Jel si realno, Jessie, si stala iza mene? Gle? Pa mora i ona da vidi. Tako da ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ja se zaista nadam da vam se svidio, da vam se svidio Krki. Lajkujte obavezno ako želite još videa sa Krkijem. Obavezno lajkujte. Jessie, man! I znate kako ja uvek kažem? Nego ne odustaj! A mi se vidimo u nekom od sljedećih klipova. Huh?